Znate da u Svitanju uvek posvetimo vreme i obrazovanju. Ovoga puta razgovaramo o Ekonomskom fakultetu. On ove godine slavi 80 godina postojanja. Osnovan je 31. marta 1937. godine kao visoka škola za ekonomiju i trgovinu. Bila je smeštena u jednom delu stambene zgrade u Balkanskoj ulici, u čijem se prizemlju u suterenu nalazio bioskop. Krajem 1952. godine fakultet se uselio u zgradu u Kameničkoj ulici. Među poznatim profesorima i studentima ovog fakulteta su Vladimir Perić, Valter, Slobodan Unković, Nikola Vučo, Ljubomir Mađar, Kosta Mihajlović, Oskar Kovač i mnogi drugi. Danas je Ekonomski fakultet najveća i najeminentnija naučno-obrazovna ustanova. Na fakultetu je do sada diplomiralo preko 50.000 studenta, preko 4.000 je nastavilo postdiplomske studije i steklo naziv magistra nauka ili mastera, dok je oko 800 steklo titulu doktora nauka. Povodom obeležavanja jubileja, tokom cele nedelje na ovom fakultetu organizovano je niz događaja. Sa nama ovoga jutra u Svitanju Dragan Lončar, prodekan Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, veliki jubilej slavi Ekonomski fakultet i sama pomisao na to da on postoji već 80 godina dovoljno govori o težini koju to sa sobom nosi, ali o tradiciji i o tome da, evo, kao što sam rekao, preko 50.000 studenta je steklo diplomu Ekonomskog fakulteta. Na koji način ćete obeležiti ovaj jubilej? Pa evo, ovo je stvarno, ajde da kažemo, veliki trenutak za Ekonomski fakultet, odnosno veliki jubilej. Slavimo 80 godina od osnivanja naše institucije. Čitave ove nedelje imamo, ajde da kažemo, niz lepih događaja. Potpisali smo više sporazuma sa najvećim kompanijama koje posluju u Srbiji. Juče smo potpisali sporazume sa kompanijom Hestil. Šta znači potpisivanje sporazuma za vaš fakultet? Na koji način će se taj sporazum sprovoditi? Evo, reći ću vam da smo mi osnovali Centar za saradnju sa privredom oktobra 2015. godine. Do sada već imamo oko 220 potpisanih sporazuma koji podrazumevaju realizovanje većeg broja stručnih praksi za naše studente, zapošljavanje naših studenata, terensku nastavu, odnosno obilazak kompanija, da damo priliku našim studentima da provedu jedan dan ili više dana u ambijentu konkretne kompanije. Organizujemo čitav niz gostujućih predavanja, organizujemo case study takmičenja i čitav niz drugih događaja sa našim korporativnim partnerima. Znači, juče smo potpisali sporazum sa kineskim Hestilom, znači kompanijom koja je skoro došla u Srbiju, i sa NIS-om. Također ćemo organizovati 3 velika panela. Jedan je bankarski panel koji je već juče održan na fakultetu u punoj sali. Juče smo također organizovali i panel najvećih hotelskih lanaca koji postoje u Srbiji, a u četvrtak imamo preduzetnički IT panel. U petak je najveći događaj i to je, pošto je 31. marta dan kada je osnovan naš fakultet, pravimo svečanu akademiju u Kolarcu sa i muzičkim programom gde ćemo dodeliti nagrade i našim korporativnim partnerima, našim bivšim studentima, našim profesorima i to će biti jedan svečani dan. I to je onako jedan svečani dan, ali ja verujem da sve ovo o čemu ste govorili i pre toga, svi ovi događaji su nekako svečani za vas i za sve vaše studente, pretpostavljam naravno i za profesore. To su dani kada se negde pokazuje koliko je moćna vaša ustanova i šta vi sve možete da pružite, koliko stručnjaka na kraju krajeva imate u njenom sastavu. Kada uopšte govorimo o fakultetu danas, koliko mora da ide u korak sa svetom? Koliko taj obrazovni nivo mora da bude usklađen sa onim svetskim? Evo, ja ću vam reći samo da trenutno Ekonomski fakultet ima više od 8.000 studenta koji su aktivni studenti. Imamo oko 130 nastavnika i asistenata i 70 zaposlenih u van nastavi. Vezano za vaše pitanje koliko moramo da idemo u korak, moramo da idemo svakodnevno u korak i mi se stvarno trudimo da podižemo u svakom aspektu funkcionisanja fakulteta sve procese. Recimo, reći ću vam da smo prošle godine potpisali sporazum sa Londonskom školom ekonomije, znači LSE, London School of Economics, i imamo zajednički program osnovnih studija. Trenutno... Kada kažete da ste potpisali taj sporazum, šta to znači praktično za studente? To praktično znači za studente... Šta oni mogu da nauče iz toga? Praktično znači za studente da će oni moći da prođu u Beogradu trogodišnji program LSE-a koji se po identičnim knjigama, identičnom programu radi i u Londonu. Samo da vas podsjetim, LSE je broj 1 škola iz oblasti ekonomije u Evropi po svim rangovima, odnosno
odnosno kriterijumima. Radit ćemo po njihovim knjigama, naši profesori će držati nastavu na engleskom jeziku i na kraju će studenti dobiti diplomu i Londonske škole ekonomije i Ekonomskog fakulteta. Znači, u Srbiji će moći da se stekne i ta međunarodna diploma koja je itekako značajna i važna. Kakva je situacija trenutno? Dakle, rekli ste 8.000 studenta. Mi smo imali prilike ovde u studiju da ugostimo neke od njih koji su imali prosek 10. Koliko je takvih studenta koji pokazuju toliko interesovanja i toliko posvećenost ka znanju i uopšte ka sticanju tih kvalifikacija da se kasnije što bolje pozicioniraju u tom ekonomskom svetu? Ja ću vam reći da je značajan broj takvih studenta. Naravno, nemaju svi prosek 10.0, mali je broj takvih studenta jer su kriterijumi prilično zahtevni i strogi i mi smo ponosni na to da kažemo da mi kriterijume ne spuštamo, da mi zahtevamo da student uči i da praktično zasluži pozitivnu ocenu, odnosno da mora da pokaže minimalni nivo znanja da bi položio ispit, odnosno na kraju završio fakultet. Znamo da postoji veliki broj privatnih fakulteta koji se osnivaju i tako dalje, ali ne želimo da ulazimo u... Kojima je takođe u fokusu ekonomija, da to kažemo. Kojima je u fokusu ekonomija, biznis, management, marketing i tako dalje, ali ne želimo jednostavno da nam oni budu standard poređenja. Mi želimo da se poredimo sa najboljim evropskim i svetskim školama, što govori i ranking Univerziteta u Beogradu koji je na šangajskoj listi među 300 najboljih univerziteta u svetu. Case study tim fakulteta je vrlo aktivan, formiran. Šta zapravo taj tim radi i kako to izgleda kada su to takmičenja u pitanju? Pa jedna od aktivnosti koju smo onako pokrenuli pre 6 meseci je i osnivanje case study tima Ekonomskog fakulteta. Šta je ideja? Čisto da objasnim. Ideja je da kompanija koja organizuje case study takmičenje da poslovni problem, onda studenti rešavaju taj poslovni problem, daju rešenja, prezentuju rešenja, daju svoje argumente i na kraju stručni žiri ocenjuje koji tim je dao najsmislenije, najargumentovanije rešenje. Mogu da kažem da naš tim broji 25 studenta, to su najbolji studenti Ekonomskog fakulteta, studenti 2., 3. i 4. godine i da smo počeli da osvajamo onako prva mesta na vrlo renomiranim takmičenjima u Evropi i svetu. Samo ću pomenuti jedan primer. Pobedili smo nedavno na CFA takmičenju, odnosno takmičenju iz oblasti finansija u Mađarskoj. Idemo sada na svetsko finale u aprilu koje će biti održano u Pragu u Češkoj. Šta to znači za te studente koji su učesnici case study tima? Da li oni mogu da kroz to pokažu svoje znanje u tim kompanijama, možda zasluže neko radno mesto? Pa definitivno to je put. Na nekoliko takmičenja na kojima su naši studenti pokazali visok nivo znanja, već su dobili ponude za posao, tako da neki studente već čeka posao odmah po završetku studija. To je lepo čuti da još nezavršen fakultet, još se diploma nije stekla, a posao je već tu. Da li je to generalno slučaj sa vašim studentima? Pa to je tendencija ka kojoj mi idemo. Ja ću vam reći, pomenuo sam da imamo 220 sporazuma sa kompanijama, već smo obezbedili oko 1100 praksi za naše studente. Vi kroz mesečnu praksu, koliko obično praksa traje, dajete priliku studentu da se pokaže pred poslodavcem, a i poslodavcu da proceni kapacitet studenta da sutra obavlja određene radne zadatke na tom radnom mestu, tako da u tom spajanju poslodavca i studenta i tokom studija dajete priliku i studentu i poslodavcu da procene da li ima smisla da tu saradnju nastave i nakon studija. Ali to je negde dobro i za studente da osete šta znači posao i da svoje znanje mogu da primene i u praksi, jer negde ranije se uvek govorilo o tome da naši studenti teoretski nešto nauče, posle kada dođu na posao, onda imaju probleme. Mislim da se ta predrasuda razbija i to je dobro. Jeste. Ja ću vam dati još jedan primer. Ekonomski fakultet je nedavno osnovao studentski preduzetnički inkubator ili studentski preduzetnički centar i mi dajemo priliku studentima koji imaju svoje preduzetničke ideje. Znači ne žele da rade u korporacijama, u drugim kompanijama, žele da osnuju svoju kompaniju, imaju svoju biznis ideju, da tu ideju praktično konceptualizuju i aktiviraju u samoj zgradi fakulteta. Znači imaćemo priliku da 5 studentskih timova dobijaju infrastrukturu, odnosno prostor u kojem će raditi, da imaju akademsku mentorsku podršku i profesionalnu mentorsku podršku od strane menadžera iz različitih kompanija. Lepo je znati da se rukovodstvo nekog fakulteta toliko brine o studentima. To negde i pokazuju upravo ovi rezultati, da imate toliko dobrih i posvećenih studenta. Uskoro će prijemni ispiti, uskoro će upisu u prvu godinu fakulteta. Šta biste poručili onima koji još uvek nisu sigurni da li bi upisali ekonomski fakultet? Tu
tu su negde na granici razmišljanja. Šta je ono što biste ih posavetovali? Pa, da ne budem subjektivan, savjetovao bih da upišu ekonomski fakultet. Ja sam lično hteo da upišem recimo medicinski fakultet. Stariji brat je studirao medicinski fakultet i onda sam se preusmjerio na ekonomiju i verujte mi da nisam pogrešio. Završio sam osnovne studije u Beogradu, master studije na Cambridgeu, znači dobio sam sa ekonomskim fakultetom stipendiju za Cambridge i naknadno sam se vratio u Srbiju i potom sam imao priliku da završim i postdoktorske studije u Čikagu. Tako da, hoću da im kažem da sa ekonomskim fakultetom imaju priliku da puno nauče, pogotovo kroz ove zajedničke programe sa drugim eminentnim institucijama, imaju priliku da dobiju stipendije, da završe master studije negdje u inostranstvu ili u Srbiji, da dobiju dobro zaposlenje, da osnuju svoju kompaniju ili da rade u nekoj drugoj kompaniji. Sve zavisi od njih. To je moja poruka. Znači, koliko budu radili na sebi... Sve naravno zavisi od njih, ali kada fakultet predstavlja neko kao što ste vi sa takvim kvalifikacijama i sa takvim obrazovanjem, verujem da je to dodatna motivacija za sve one koji sada još uvek razmišljaju o tome da li može ekonomija da bude njihov put. Hvala vam mnogo što ste bili gost. Hvala vama na pozivu. Dragan Lončar, prodekan Ekonomskog fakulteta u Beogradu, bio naš gost. Ostanite uz nas.